Ovo su vesti televizije Dević. Sinoć u Palnačkoj galeriji moderne umetnosti je otvorena jesenja izložba slika društva likovnih stvaralaca VUKS. Ja sam Saša Jakovljević. Evo i vi izložite ovde u društvu VUKS. Kažite nam koliko ste već dugo član ovog društva i šta ste večeras izložili? Ovo je već 8. godina kako izlažem stalno, znači i letnju i zimsku, tako da sam ovde izložio dva pastela na platnu, znači uljni pasteli, jedna je zima, a drugo su čamci, brodovi. Znači eto, to je moj opus, znači nešto novo što nisam radio do sada, tako da prijatelji naše umetnosti mogu i ovo da vide. Moje ime je Darko Trajanović. Kaži nam, pretpostavljam da si ti član društva Vuksan, od kada si član i od kada se baviš slikarstvom? Jesam, ja sam član druženja Vuksan i postao sam član od prošle godine. Inače, slikarstvom se bavim, da kažem, još od svoje 15. godine kada sam upisao srednju umetničku školu u Nišu. Kaži nam, s kojim delima si se ovde predstavio? Ovde je prezentovan jedan moj rad, on se zove Fluorescent i on je urađen u fluorescentnom spreju i na providnoj foliji. Moje ime je Miloš Janilić. Dve godine sam već član društva, a slikarstvom se bavim poprilično dugo. Srednju školu sam završio u Nišu, likovnu, a završavam fakultet likovnih umetnosti u Beogradu. Šta si izložio ovde? Ovde je jedna nešto starija slika sa treće godine fakulteta. To je naš model u klasi, u principu, to je negde to. Koja je to tehnika? Ulje na platnu. Nešto je stariji rad, mislim, nisam imao sam neku izložbu u Beogradu, a nisam stigao da vratim slike iz Beograda, tako da evo, trenutno se predstavljam s nečim starijim, sledeći put će da bude nešto što radim trenutno.